Ne mogu da vidim. A može. Namotaj ga sada pa ga podiži. Jako zabada, brate. Samo vamo i... Otići ti ispod onog nailona. Otišao. Ode tamo, gledaj ga. A vuče ovaj najlon. Aha, Prebaci. za špic. Ne, vrati se ti. Vrati ti nazad. Ajde. Ne može, matori, moraš štab da prebaci. Ispod, Ovako. Ajmo ispod. ispod. Sad idi, obiđi, preskoči moj štap i idi tamo. Uuuu. Ne mogu da vidim. Pa bor. Neka, pusti ga. Tako se onaj moj krljao. Gledaj ga. Iš. Prase. Ima manje borbena i više borbena riba, da se sikiraš. Boli me kurac, ti ćeš da ga dižeš, ja neću. Jebi se. Sam danas došao da budem fizički rat. Da si ti neki, ti bi sam otišao na dušak. Ovaj kurac ja da ti tegne ovdje. Pa jak! Pa samo ga ti, kad ga izdigneš gore, on neće da beži dole. Ti ga drži na površini i on neće... Što ga vrh štapa ti je dole i onda te jebi ga jebe. Kurac, ti ćeš slijedi. Vlači ga. Evo ti šta? Ja ću je dižem, ajde, nemoj da mi kukaš. Gibra, nisam ja našao krmenadlu na asfaltu. Jok, ne, ja ću da držim ovo. Otpusti drill. Otpusti te dole, nategni te. Tako. I možeš da lepo digneš. Izvolite ga. Budem ja, slikaj sad Vlado, ja sam upecan. Moraš da niže uvoti dole. Da možda ga izbaci. O,